U ovom videu govorim o 5 finansijskih navika zbog kojih ćeš ostati siromašan. Da vidimo o čemu se radi. Ideš po kafićima, ideš po restoranima, ideš na razne događaje. Zašto je to loša finansijska navika? Ne moram da ti kažem da su cene u kafićima mnogo skuplje nego u Maxiju i u prodavnicama, a mnogo veće nego što bi kući bile. Hrana, odnosno pare koje potrošiš u restoranima u odnosu na istu hranu koju si mogao da kupiš u prodavnicama, čak i brze hrane ili velikim Lidl marketima ili kući da spremaš nekoliko i do 5-6 puta je veća. Ne zaboravite da ogromnu količinu svog novca ostavite i na bakšiše. Loša finansijska navika iz ugla onoga ko daje bakšiš jeste prekomerno davanje bakšiša, stalno odlažanje po restoranima, zaokruživanje na više. Druga loša finansijska navika jeste to što ideš na sve slave, na sve rođendane i na sve proslave. To je loša finansijska navika zato što neprimereno je da odeš na neku događaj, cvetkovinu, slavu, rođendan, a da ne doneseš poklon. Naravno, mi kao ljudi bolje se osjećamo ako ponesemo skuplji ili vredniji poklon. Mislimo da smo vredni. Samim tim čim je poklon skuplji, veći i vredniji, više para smo dali. Zato je to loša finansijska navika. Poznajem ljude koji 200 puta godišnje idu na neke rođendane, idu na neke proslave. Na proslavama i rođendanima gubiš pare, gubiš vreme i gubiš energiju. A znate kako? Danas se vreme menja za pare, pare kad uložite imate pare. Energiju koju sam ja ovde uložio u ovaj video mogao sam da konvertujem negde drugde da zaradim pare. Zato odlazak na događaje, javne predstave, gde spadaju rođendani i raznorazne svetkovine, troše vaše pare, vaše vreme i vaše energije, a to su sve resursi koji sve skupa mogu biti konvertibilni za živi novac. Zato je to loša finansijska navika. Potrošena kreditne kartice, znam 2025. je, znam 2030. je, nemoguće živeti bez kreditnih kartica banaka, Visa, Mastercard, Virtuon, kreditne, debitne kartice, Dina kartice, nekada su bile Diners i mnoge druge. Zašto je loše ako imate crveno, ako imate minus, ako imate dozvoljeni minus, ako imate nedozvoljeni minus? Vi kada primite platu od 1000 evra, super je ako potrošite tih 1000 evra. Međutim, ako je vaša kartica kreditna kartica, vama banka dozvoljava još dve stvari. Prva stvar je dozvoljeni minus. Naprimjer, ako ste u kvalitetnoj firmi, banka će vam dati dozvoljeni minus do dve vaše plate. Na dozvoljeni minus plaćate kamatu koja je, na primjer, 20% godišnje. A na nedozvoljeni minus može da ide i do 60% godišnja kamata. Pre neku deceniju ja sam imao račun u jednoj banci, zvala se Čačanska banka, sreća pa je ona bankrotirala. Kamata na nedozvoljeni minus za mene u tom trenutku bila preko 60%. Svi mi, vi koji trošimo na kreditne kartice, sumu novca koju nemamo, pravimo jako lošu finansijsku odluku, s obzirom da ako potrošite 100 evra u crvenom, za godinu dana je to 160 evra. Zato je potrošnja na kreditne kartice jako loša finansijska odluka. Četvrta loša finansijska odluka je, ne znam gde su mi pare, sve što zaradim ja potrošim. E, ali to si mi govorio i kad si imao 300 evra, i kad si imao 600 evra, i kad si imao 1300 evra, i danas kad imaš 2200 evra mesečno. Postoje ljudi koji zarađuju i koji sve svoje pare potroše. Ultimativna potrošnja je nešto što je jako loša finansijska odluka iz ugla pojedinca koji troši te pare. Vi znate da određen broj naših ljudi prima pare na račun dva puta, neko na početku meseca, nekome plata na kraju meseca ide za prethodni mesec, nekome kasne zarade. Ljudi koji potroše sve svoje pare imaju loše finansijske odluke. Pokušajte da kontrolišete svoje navike. U Americi ogroman broj ljudi je siromašan ne zato što zarađuje malo, već upravo zato što potroši sve. A znam ljude i u Srbiji i u Beogradu koji zarađuju 5-15 hiljada evra mesečno i koji svakog meseca uredno potroše sve svoje pare. Znači, za ogroman broj ljudi nije do zarade, nego je do potrošnje. Loša finansijska odluka i loša finansijska navika je činjenica, odnosno ponašanje, da sve pare, neovisno od količine vaše mesečne zarade, uredno potrošite. Nemoj biti taj tip. Sljedeća loša finansijska navika ili odluka jeste vaše lično uverenje da pripadaš višoj finansijskoj klasi, da tebi zbog toga vrednuje, da tebi zbog toga treba nešto što je pripada višoj klasi. Da li je to brendirana odeća, da li je to skuplji automobil. Naša ubeđenja su takva da mi o sebi možemo svašta da mislimo.
Neki ljudi misle da su motor, neki misle da su Audi, neki misle da su Bill Gates. Svako nešto misli o sebi. Ja lično sebe isto ponekad precenjujem, ali nekad povučem i ruču. Znači, ako vi o sebi mislite da ste viša finansijska klasa nego što jeste, a najveći broj ljudi jeste, vi ćete nužno na mesečnom nivou trošiti proizvode i usluge, odeću, obuću, jakne, kravate, hranu, putovanja, opremanje stana, baštensku garnituru, posećivat ćete restorane za koje mislite da pripadaju vašoj finansijskoj klasi. Dobra stvar kod te klase, ako mislite da ste u većoj klasi, to je obično stanje u koje vi tek treba da dođete, a problem je zato što vi već sada trošite to na višem nivou kao da jeste. Naprimjer, tipično je za evropske menadžere i za američke menadžere kad su na putovanjima da odsedaju u Hyattu, Marriottu, Hiltonu, Sheratonu. To je tipično kad ste direktor strane američke banke ili naftaške kompanije. Međutim, ogroman broj mladih preduzetnika, ljudi koji imaju svega par zaposlenih, ljudi koji rade na platu, se ponaša slično tako, o sebi misli da pripada višoj finansijskoj klasi nego što inače jeste. Takvo vaše ubeđenje će izvući sve pare iz vašeg džepa. Vodite računa. Kupovina brendirane odeće, kupovina brendirane obuće. Uđite u bilo koji tržni centar, vidjet ćete da postoji majica za 10 evra i za 110 evra. Vidjet ćete kožne jakne, imate iz Turske za 50, imate iz Nemačke za 200, imate brendirane handmade vintage američke za 500 do 1500 dolara. Kožna jakna. Za koji god komad odeće ili obuće da se uhvatite, postoji nešto što je brand ili nije brand. Dugo vremena su nam brendovi pokazivali znak, oznaku kvaliteta. Kad kupiš nešto brendirano, to znači proverena cifra, proveren kvalitet. Međutim, to vreme je prošlo. Danas su brendovi otišli u napad na potrošače. Tako danas kad kupuješ brend, nisu ti prodali loš kvalitet, već su ekstremno mnogo naplatili svoje brendiranje. Život bez brendova bi bio jako težak. Zamislite da uđete u prodavnicu gdje nema brendova. Postao bi opšti haos. Problem je nastao što mi konstantno jurimo veće, skuplje, brže, elitičnije, elitističnije brendove i to nas obično ostavi bez novca do 20. u mjesecu. Kupovina brendirane odeće i obuće svakog mjeseca, svake godine istopit će sve naše finansijske resurse. Zato je to jako loša finansijska navika. Putovanja, ecce homo, došao je novi čovjek, vreme ratova je prošlo, vreme gladi je prošlo. Današnji čovjek voli da putuje, voli da se razmnožava, voli da obilazi nove krajeve, zima, leto, proleće, Evropa, Amerika, sve je zanimljivo. Koliko para godišnje trošite na putovanje? Vodite računa da nekad idete svojim automobilom, a vodite računa da nekad idete avionom. Da li znate koliko košta Pan Amerika, na primjer, da se obiđe avionom ili vizerom da idete? Vidjet ćete da su cene avionskih karata drastično različite. Ako pametno budete planirali svoja putovanja, možete značajno da uštedite. Također, ako na godišnjem nivou odustanete od određenih poseta velikih gradova, Zagreb, Ljubljana, Slovenija, ne znam, Beč, Budimpešta, Bratislava, možda ne morate baš sve da ih obiđete, ostavit ćete par stotine ili par hiljada evra za svoj kućni budžet za ulaganje. Viđao sam ljude koji sasvim fino štede u Beogradu, odlično zarađuju, međutim, sve pare im odu na putovanja. Jedna moja prijateljica, poznata je ličnost, radi se o jako pametnoj i uspješnoj osobi, kaže, ja pare za putovanja stavljam u troškove, kaže, ništa mi ne ostave. Ja kažem, kakav ti je to trošak, to ti je investicija. Znači, šta za vas putovanje znači? To znači da li ćete biti imućni ili nećete. Vi na putovanja danas možete da obiđete Vijetnam, Ameriku, Patagoniju, Andaluziju, vulkane, šta god želite. Što više putujete, manje para imate. Vodite računa, ovo nije savjet da ne putujete, ovo je samo prilika da vam saopštim gdje vam pare cure. I po mom saznanju, ogroman broj ljudi potroši mnogo više količine novca nego što je možda trebao upravo na te putovanje i obilaske. Ako ste neko koga ne drži mjesto, a razumijem da ima takvih ljudi, hajde prvo da obiđemo Bosnu, hajde prvo da obiđemo Srbiju. Siguran sam da niste obišli sve srpske banje, siguran sam da niste obišli sve srpske planine. Tri puta je jeftinije i troši manje vremena. To bi bilo to za ovaj video. Ne zaboravite da je osnova svakog uspeha business mindset. I upravo o tome sam napravio jednu vrhunsku edukaciju na mom sajtu. Link ka mojoj edukaciji se nalazi u opisu ovog videa. Vidimo se!